suštini šta nam je najvažnije, jeste zdravlje, ali ako ne umemo da uživamo u zdravlju i u životu, to nam treba da budemo srećni, sami ne možemo biti srećni. Ako je oko nas okruženje zdravo i srećno, možemo i mi takođe biti srećni, zato se trudimo da poboljšamo kvalitet života sebi i drugima. Kompanija Life Farm ima svojih 5 principa, jer nam poboljšava život na fizičkom, na mentalnom, etičkom, moralnom i finansijskom planu. Šta je to toliko važno? 5 nivoa koja će nam promeniti živote i sigurni budete da sa korišćenjem naših proizvoda i sa preporukama moći ćete da povećate kvalitete svog života. Kompaniju je osnovao gospodin Viki Sojanto 2011. godine, kada su njegova oba sina, blizanci, evo vidite sami, završili fakultet. On je 30 godina u suplementaciji, ali je tražio godinama unazad nešto posebno, nešto drugačije, kako bi svojim sinovima obezbedio rad, budućnost i naravno otkrio je formulu dugovečnosti koju su znali naučnici mnogo ranije. U pitanju je kompanija koja je za zadnjih 8 godina zaista napravila veliki bum u svetu, 55 zemalja na svetu se nalazimo, a činjenica da je način na koji se distribuiraju ovi proizvodi doprinela da $60 miliona provizije podeli saradnicima, sama govori da je došlo do brzog rasta, a to ne bi moglo da nisu imali tako dobar proizvod. Koji su naši proizvodi? Na slici vidite fotografiju Nutritional Powerhouse, osnovna kompozicija 4 proizvoda koja su nam potrebna za naše zdravlje, za postizanje potpuno umnog i telesnog balansa. Zašto je to važno? Ja bih sad voljela da doktorica Nina se uključi ako može, jer vezano za ćelije i za sve ostalo mislim da će ona to najbolje da objasni, jel? Nina, hoćete da vas uključim sada? Dobro večer. Samo malo. Dobro večer svima, veliki pozdrav. Kako se naše telo podmlađuje? Svi misle da kada se rode završavaju se mnogi procesi u organizmu, a naprosto mi se svakodnevno menjamo, kvarimo, ispravljamo mnoge greške, često i to ne uspevamo, dolazi do pojave bolesti, naših neravnoteža zbog loših životnih navika, pa je preko potrebno da u ovako brzom životu koristimo određene proizvode. A onda će uslediti pitanje zašto baš ovi proizvodi. Mislim da su oni po svemu jedinstveni, u moru i u mnogo prave stanje u našem organizmu. U ovim proizvodima se posebno ističu određeni sastojci kao što je faktor rasta, kao što su aminokiseline, peptidi, proteini, razni biljni ekstrati, aktivne biljne komponente koje imaju zadatak da na ćelijskoj membrani naprave veliki pomak i promene pogrešne procese u ćeliji, vraćajući njeno normalno stanje. Mi smo više navrata govorili o lamininu kao osnovnom proizvodu koji je tesno vezan sa preparatom za dobro stanje krvnih sudova, za digestivni trakt, za imunni sistem, a svi oni zajedno imaju jednu zajedničku crtu, a to je da naše uspavane stem ćelije, stare matične ćelije
aktivira na neki način, pokrećući našu obnovu, revitalizaciju, odnosno zaustavljanje procesa starenja, po čemu ovi proizvodi zauzimaju u svetu gotovo prvo mesto, jer pripadaju grupi takozvanih anti-aging proizvoda, proizvoda za usporenje procesa starenja. Mi smo govorili o lamininu, govorili smo o digestivu koji ima mogućnost da svojim probioticima, prebioticima, enzimima popravi varenje, resorpciju, reguliše normalnu crevnu floru, utiče na pH vrednost, na imunitet. Govorili smo o imunopreparatu koji sa svojim sastojcima dovodi naš imunni sistem u balans, deluje imunomodulatorno, čineći ga spremnim da se suprotstavi svim nedaćama u našem organizmu, jer upravo je imunni sistem naš jedini lek koji pokreće naše samoizlečenje. Ja moram da pomenem izuzetan proizvod, to je omega preparat koji u svom sastavu ima pored faktora rasta koji je jedinstven za ovaj proizvod 3, 6, 9 aminokiseline koje su neobično značajne za sprečavanje zapaljivih procesa na zidovima naših krvnih sudova. Znate šta je najvažnije na našem telu? Kažu koža i sluzokoža. Ovi proizvodi upravo imaju fokus delovanja i na kožu i na sluzokožu. U prošlom našem Zoomu govorili smo više o svim ostalim proizvodima. Ja bi danas želela da se nešto više zadržim na proizvodima koji se odnose i na ostale naše važne tvorevine, a to su koža, koja je vrlo značajna, sad smo pomenuli koža koja je vrlo značajna i koja ima mogućnost da štiti celo naše telo. Pitaćete se kako ovi proizvodi štite naše telo? Tako što proizvode određene enzime u nama koji su u mogućnosti da održavaju naše telomere na našim hromozomima, štiteći naše šifre, naše gene u deobi, po čemu su ovi proizvodi jedinstveni. Ta telomeraza nestaje sa godinama našeg života, telomere se skraćuju, greške se sve češće prave i dolazi do pojave bolesti. Treba uključiti imunni sistem. Imunni sistem je taj, kao što sam rekla, da pokreće sve naše ćelije, a znate koje su najvažnije? One najprostije ćelije, koje bele krvne loze, koje itekako brane naš organizam. Tu su i određeni faktori koji sprečavaju stres, tu su određeni hormoni kore nadbubrega koji sprečavaju stres, a ponajviše odgovorne za sve to jesu matične ćelije. Vi, Tanja, možete da promenite dabome. Dobro. Dabome, govorili smo svima. Ja bih nešto želela da kažem više o našem lamidermu, koji je serum, jedinstven danas možda u svetu, jer ima mogućnost da aktivira ćelije kože. Koža je naš najznačajniji organ. Sve što se dešava u vama vidi se na vašoj koži. Zato je vrlo važno da koža ima svoju pH vrednost, svoj imunitet, svoj vitalitet, da svi proteini koji se stvaraju u koži budu jednoj srazmerni, da ne nestane elastin, kolagen, fibronektin i da naša koža bude smežurana, dehidrirana, neotporna i da ne može da prenosi sve informacije koje dobijamo iz spoljašnje sredine. Ovaj naš proizvod, kao što vidite, ima mogućnost da regeneriše elastin 200%. On je i najmanji procentualno, potom kolagen 250%, fibronektin 350%, jer se u njemu nalazi u serumu poseban faktor rasta, to je taj LOX enzim koji je jedinstven. Ali on ne bi mogao da bude toliko
delotvoran, da nema obilje vitamina, da nema polifenola, flavonoida, tih biljnih ekstrakta koji se nalaze u jedinstvenim plodovima Amazona, koji rastu u vrlo surovim sredinama. Oni deluju antioksidantno i antiinflamatorno. I još nešto, nijedan serum koji je u ponudi nema posebne faktore rasta koji izazivaju povezivanje prekinutih niti kolagena, dovodeći kožu u jedno optimalno se bori protiv svih epitelizaciju, evo vidi se i samo izaziva brzu epitelizaciju kože, prosto izgledate mlađe za 10 godina. Ali znate koliko to sve traje? 3 dana. To ni jedan serum u upotrebi ne može da u svojim rezultatima. Naša koža je toliko značajna da joj treba mnogo pažnje posvetiti. Ljudi misle šta koža nije važno, oprati je samo, ali koža pamti, ima najveće pamćenje u našem organizmu u odnosu na sve naše organe. Zato je tu jedan poseban proizvod koji je, ja mislim, jedinstven u svetu, namenjen prvi i jedini za revitalizaciju kože i njenih organa, a to su nokti i kosa. Toliko je, kako da kažem, evidentno da kada imate loše nokte, imate loše unutrašnje stanje, kada vam kosa opada, kada je tanka, loše kvaliteta, koža glave, da se nešto dešava u nama. U ovom proizvodu koji je kapsuliran, koji se može zajedno koristiti sa svim ostalim pomenutim proizvodima i sa našim Lamidermom, ima aktivnih sastojaka kao što je recimo crvena detelina koja brine o našem hormonskom statusu, tu je spirulina, ja mislim da je jedina i najznačajnija biljka po svojim aktivnim hranjivim sastojcima i bila hrana za kosmonaute. Tu su vitamini grupe B, svi, vitamin C, vitamin D3. Iako koža izložena suncu formira D3, ali ne dovoljno, jer nemamo dovoljno vitamina K2. Tu je vitamin E, Q10 koji daje energetski tonus našoj koži, razni oksidanti tipa flavonoida, likopena, resveratrola, a svi imaju zajedno zadatak da uspore proces starenja, da umanje oštećenje od minerala, tu su cink, selen, gvožđe, magnezijum, donira kolagen, hialuronsku kiselinu, proteine, esencijalne aminokiseline, biljne ekstrate, enzime. Ja prosto ne znam šta više da napomenem. Pa zato služi za oporavljanje kože, za podmlađivanje, za obnavljanje, zateže kožu, regeneriše jednostavno u svom sastavu. Jako koža ima 3 sloja, sva 3 sloja moraju istovremeno da budu pothranjena kako bi se to videlo na našem licu. Svi ovi proizvodi zajedno uz korišćenje laminina, mislim na serum i na omniju, daju još veće rezultate. Naprosto ne možete sebe da prepoznate u energetskom nivou, u izgledu, ali moramo sada da napravimo jedno objašnjenje, da kažemo. Sve zavisi koliko godina imate, čega bolujete, koliko je dugo potrebno da nešto koristite. Znate, negde se rezultati vide i posle 10 dana, negde je potrebno 3 meseca, ali negde je potrebno 6 meseci, godinu dana, da bi se moglo proceniti koliko je došlo do oporavka. Lako je ući u bolest, ali vrlo teško izaći iz bolesti. Zato gotovo uvek savetujem da se
naša 4 osnovna proizvoda koriste najmanje 3 meseca, pa tek onda možete proceniti vrednost. Rekla sam kod nekih i duže, ali kod žena koje se osjećaju možda dovoljno dobro sa 3 meseca, a žele da se revitalizuju, onda koriste Omniju i Lamiderm u trajanju, recimo isto tako, od 2-3 meseca. Za sve to vreme vi popravljate, opet da ponovimo, telomere u vašim ćelijama, regulišete status, hormonski status, smanjujete stres, popravljate deobu ćelije, ubrzavate, regenerišete tkivo tako što budite stare matične ćelije koje su uspavane i na neki način podmlađujete svoje telo. Ja bih predložila, mislim da će se i Tanja složiti, po jednom proizvodu, ako se slažete. Može, naravno. Da svako do tančina, koliko je to moguće, upozna svaki proizvod. Možda im je mnogo ovako ako govorimo o svim proizvodima, pa ne može se sve ni pohvatati. A ovako da svaki put govorimo o jednom proizvodu, da navodimo nekakve primere, da bi to bilo mnogo upečatljivije. Slažem se i prihvatam sugestiju, mada ovo što ste danas izložili je fascinantno i svaki put me oduševljavate, ali ono što niko od nas nije znao koliko je važna ćelijska membrana, toliko je važna koža, jel? Tako je isto. Ono što je za našu ćeliju ćelijska membrana, tako je za naše telo važna koža. Mi preko kože dišemo, regulišemo telesnu temperaturu, regulišemo vlagu, primamo svetlost preko kože, primamo sve moguće informacije iz spoljne sredine. Naša koža ima i čulo mirisa, sve preko kože. Znate, zato je vrlo važno i htela sam da možda najviše do sada stavim akcenat na Lamiderm i Omniju, jer ljudi misle da je važno samo ako vas boli stomak ili ako imate povišen krvni pritisak, ali za sve to je itekako odgovorna koža. Znate, sve vaše unutrašnje infekcije, paraziti, sve se odražava na koži. Imate hiperpigmentacije, vaša koža pamti opekotine iz vašeg detinjstva i u kasnim, poznim godinama dolazi do promena na koži. Zato morate voditi računa da se koža apsolutno neguje, da se taj masni sloj skida s kože, određen sloj bakterija, prljavštine, ali koža mora i da se hrani, jer ona je stalno izložena raznim uticajima sa svih strana. Zato laminin ima veliki uticaj na celokupnu kožu, Lamiderm na kožu lica, kožu vrata, a Omnija na kožu, celokupnu našu kožu, služi kao antioksidans za celo telo, ali posebno revitalizira kosu i nokte. Pa bi tako savjetovala svakome ko poznaje bilo koga, ne samo da ima slabu kosu, nego ko se bavi kosom, da ga na neki način instruira i obavesti koliko je važno, ne samo stavljati tretmane na kosu, nego koristiti Omniju kako bi kosa iznutra mogla da se hrani i revitalizira. Svaka dlaka se revitalizira od 2 do 6 godina, znate, to je dug vremenski period. Za to vreme imamo i tekako mogućnost da pomognemo organizmu iznutra, da popravimo resorpciju svega onoga što unesemo. Jer 1000 puta pacijenti kažu da se pravilno hrane. Da, ali šta oni iskoriste od svoje ishrane? To je pitanje. I šta se to u njima zadržava? Eto, ja ne znam, ne bih da previše ljude... Ne, odlično je bilo. Samo mi imamo dosta novih, da se osvrnemo na PGF faktor fibroblasta. Kako se dobija i odakle se nalazi u našem proizvodu?
Pa još 23. godine George Davidson primetio da se u oplođenom jajetu nalaze određeni supstance, supstrati koji deluju lekovito kod mnogih bolesti, zapaljivih, pa i onih najtežih, čak je i karcinom inflamatorna bolest. Vi sami znate da jedno jaje znači 100 grama mesa. To znači da jaje tu ima mnogo dobrih i kvalitetnih proteina. Pogotovo kada je jaje oplođeno, onda je ono spremno za oformljanje novog života. Posebna koncentracija aktivnih sastojaka i izdvojenje faktor rasta fibroblasta od strane norveškog doktora Bjondea, koji je najveći poznavaoc biokokošjih jaja. On je svojom tehnologijom, a to je podvrgavanje jaja veoma niskim temperaturama, liofilizacija, dobio proteine koji nisu izgubili na kvalitetu, a koji primenjeni, uneti ponovo u naš organizam, imaju vanrednu moć revitalizacije i dobre sinteze proteina. Tako je nastao laminin. Ja moram da kažem i to da se naše ćelije u mladosti dele svakoga dana. Sa godinama života sinteza proteina je sve ređa, sve slabija. Mi smo sa 27 godina na nekoj prekretnici, sa 40 već prestaje gotovo sinteza proteina u onom intenzitetu u kome se ranije dešavala, a to znači da prestaje sinteza enzima, tkiva, hormona nekih, jednostavno celog našeg organizma. Tako da se dešavaju mnoge promene. Sa tim usporenjem javlja se ubrzan proces starenja i razboljevanja. Pa unet faktor rasta fibroblasta, obogaćen sa 22 aminokiseline, proteinima, peptidima koji su signalni molekuli, koji podstiču deobu ćelija, mi sada aktiviramo organizam da se ćelije u poznim godinama ne dele 46 puta, nego da se dele mnogo brže, ako ne 74 kao kod mladih osoba, ali ono bar nekih 55 puta, što znači da će naš životni vek da bude kvalitetniji i duži. Naš život je programiran za 120 godina života. Mi živimo pa tu i tamo 70-80. Potrebno je raditi na tome da život, iako danas možda nekim preparatima produžen, bude i kvalitetan. A to znači da naši organi ne stare brzo. Mi starimo dvojako u zavisnosti od godina i u zavisnosti od kvaliteta. Hronološki znači sa godinama, koliko imamo godina, ali biološki nekad budemo mnogo stariji nego što imamo godina. Zato da napravimo paralelu, da živimo kvalitetno, da živimo dugo, da usporimo proces starenja, da damo kvalitet životu i sigurno da iskoristimo sve ono što se može. Ali to ne možemo nikakvim načinom ishrane, nikakvom disciplinom. Moramo da unosimo dodatke ishrani, to je čak rekla i Svetska zdravstvena organizacija u Briselu 95. godine, da su budućnost 21. veka dodaci ishrani. Zato pokušajmo da sa ovim proizvodima postignemo ono što je stvarno izuzetno i samo njima dato, a to je produžiti život kvalitetan na račun telomera, na račun smanjenja stresa koji je uzrok 100% bolesti i aktivacije matičnih ćelija. Znate, završavamo život sa 40% neiskorišćenih matičnih ćelija. Ajde da se udružimo i da to na neki način smanjimo, ako ne 40, bar 20. Hoćemo sigurno. Svi mi koji koristimo sve ove proizvode to dokazujemo, je li tako? Ne moramo da izgledamo mlađe, ali možemo da izgledamo najbolje za svoje godine. Ko me zna, on je možda procenio moje godine, ali ko me ne zna, po mom glasu, dinamizmu, mom interesovanju, nikad neko ne bi rekao da imam 71. I to sa ponosom kažemo, svaka čast. Ja bih voljela sada da ostanete uključeni, a da li neko od prisutnih ima pitanja za doktoricu Ninu?
Sad ćemo vidjeti ko nam je tu. Oni znaju da kada su prezentacije da se puno ne uključujemo, možete u čatu, a možete ako želite da vam pustim mikrofon. Ibrima, dobroveče. Dobroveče. Znala sam. Izvolite. Ja sam bila ceo dan na poslu, malo kasnim na Zoomu, ali ipak sam stigla da se uključim. Ajde da se predstaviš, zato što imamo nove ljude tu, da se predstaviš ko si i koliko dugo i kako si ušla u... Pa ja sam Ibrima Tutić, medicinska sestra na kardiologiji. U Skoplju? U Skoplju, u državnoj bolnici. U Life Farmu sam godinu dana, znači od 1. jula, sad već 2. godina i vrlo sam srećna i zadovoljna. Imala bih jedno pitanje za doktorku Ninu. Imam jednu prijateljicu iz Amerike, ona bi htjela da koristi preparate, ali ima problem što ne može da ostane u drugom stanju. I zamolila bih doktorku Ninu da mi preporuči šta bi ona trebala da pije i koliko vremena. Ona je jednom ostala pa imala spontani pre 3 godine. Bila je na sva ispitivanja, znači sve je u redu i kod nje i kod njenog muža, ali nikako joj se ne dešava da ostane vremena. Pa ja mislim da treba i ona da piju da smanje stres, ali doktorica Nina će bolje to reći. Da, upravo to što je rekla Tanja, da se smanji stres, njihova kompatibilnost da bude veća, ali šta bi trebalo? Pa sigurno da bi trebalo da koriste možda i po 4 laminina dnevno. Makar mesec dana. Makar mesec dana, prvih mesec dana. Možda sada, znate, zavisi koliko oni imaju godina i šta se nije baš da je sve u redu. Da je sve u redu, ona bi bila u drugom stanju, znate. Ali nije sve u redu, sigurno postoji nešto što je kao prepreka, što ometa. Znači, trebalo bi da piju 4 laminina, kako je Tanja rekla, najmanje mesec dana, ali i to. Ali i pored toga, ja savjetujem da piju i 2, recimo, za cirkulaciju 2 omege, mogu da piju 2 digestiva. I 2 imuna. Da, ali ovako, da se dogovorimo, neka piju prvi mesec 4 laminina i svakog meseca neka piju po 2 od drugog proizvoda. Jel me razumete, Tanja? Da. Znači, prvi mesec samo laminin, a u sljedećem mesecu da uključimo... Ostale sve pije. Ostale sve pije. Pije imunodigestiv i omega. Aha, po 2. Ali sljedećeg meseca najmanje 2 laminina, ali recimo 2 digestiva, razumete? Ok, uz digestiv. Zato što drugi poboljšavaju... 2 imuno, pa ćemo mi to napisati Ibrimi, a 3. mesec može 2 laminina i 2 omege, razumete, uz sve ostale. Tako da mi napravimo i dobru cirkulaciju i digestivom da rešimo hormon dobrog raspoloženja, imuniteta, svega što se dešava u stomaku. Znate, ceo naš život počinje iz stomaka. Ljudi to ne mogu da shvate. Kažu da sve bolesti imaju koren u stomaku, da je sav imunitet u stomaku, jako to nama zvuči smešno, i da je mnogo više nervnih vlakana u stomaku nego u mozgu. Zato vodite računa koliko se nervirate, kada i kako jedete, koliko spavate, koliko vode unosite, sve to ima veze, znate, ali sigurno uz redovnu primjenu i ovakvih preparata. Ja mislim da je njihov sterilitet vrlo malo 3 meseca. Možda ona ima... Pa vidjet ćemo, dešava se. Tako da ćemo moći da prošetamo sve proizvode. Da, odlično. Sigurni smo da će biti ove reakcije i bit će nam drago da imamo još jednu bebu laminin, jer ih već ima nekoliko njih koji su koristili, pogotovo kod muškaraca, gde je usporena kretanje spermatozoida, da. Gde je smanjen broj, gde su usporeni. Jeste.
Da li ima još neko pitanje? Hvala, doktorica Nina. Danas sam imala pitanje od jednog saradnika iz Ljubljane, Matica. Njegova sestra ima Kronovu bolest. Mlađa je osoba u pitanju. Bolest. Da, to je zapaljenska bolest creva koja ima u osnovi genetsko oštećenje i ona je bukvalno neizlečiva, ali je zalečiva i mnogo šteti stres, nepravilan način ishrane, uticaj spoljašnje sredine uz naš laminin, 2 digestiva, tu ide i omnija, imuno, kao što sam rekla, svakog meseca nek bude akcenat na jednom od proizvoda pojačan, sigurno da će biti efekt. Uz laminin. Da, obavezan laminin, bez njega ne može, jer to svi misle dovoljno je možda koristiti jedan po jedan. Samo onda kada se koriste udruženo, zajedno, pravi efekat, jer oni su tako i formirani da zavise jedan od drugoga, da se koriste u minimalnim količinama za maksimalni efekat. I ako je dodatak ishrani, njegov doprinos je gotovo jednak farmakološkom dejstvu leka, kao farmaceutski preparati. Eto, bukvalno kao osnovi. Preparate imamo, samo još para, je li tako? Ova kompanija se je potrudila da, ovo je jedan od načina gde mi vršimo prenošenje informacija, znanja, a ne reklame. Znači, mi vršimo preporuku kako da nekome ponudimo proizvod koji će mu pomoći ako postoji neki problem i naravno da sačuva svoje zdravstveno stanje što duže, da ne dođe do nekih gorih problema. Kompanija je napravila jedan svoj kompenzacioni plan koji je jedinstven na svetu, jer se razlikuje od svih ostalih, ja to volim da kažem 5 koplja ispred svih je, jer je ponudio da svako od nas kupuje po nabavnoj ceni, to je po najpovoljnijoj ceni direktno od proizvođača. Svi koji se postanemo potrošači možemo odmah dobiti popust i ako smo zadovoljni uvek i zauvek biti njihovi stalni kupci po nabavnoj ceni, što su oni znali donekle da ćemo imati potrebu da i dalje koristimo, jer ovo nije lek da se pije 15 dana pa da se prekine. Zato su nam ponudili da možemo dobiti i prihod, i putovanje, i zabavu. Zarada je neograničena. Onda imamo svakog meseca mesečni autobonus koji se dostiže za jako kratak period. Nagrade za postignute statuse, putovanja u sedište kompanije, niske cene za poslovnu priliku, za ovako kvalitetan proizvod, ovako nisku cenu, to niko nikada nije ponudio. Ali sam Viki Sojan to rekao, ja želim da vi budete zdravi. Da biste bili zdravi, morate koristiti ovaj proizvod. Takođe može se reći da ga radite od kuće, jel? Ali takođe imat ćete i više vremena za porodicu. Putovanja po svetu, globalna priznanja, motivacijska putovanja, lična stranica, vaš web sajt. Sve nam je ovo kompanija dala. I izgradite svoju karijeru globalno. Mislite lokalno, ali nemate ograničenja u napredovanju. Možete se pridružiti kao kupac po punoj ceni, recimo da laminin platite 45 € ili kao povlašćeni kupac da dobijete svoje proizvode po nabavnoj ceni, ali u tom slučaju morate kupiti paket. Takođe, saradnik kupuje paket i sada je trenutno u Srbiji akcija besplatna registracija, tako da kogod danas postane saradnik, dobit će svoju web stranicu, dobit će proizvode po nabavnoj ceni i dobit će kancelariju u celom svetu. Za preporuku ova kompanija isplaćuje 11 načina zarade. Neću se zadržavati pojedinačno, ali samo ću vam reći da što više radite sa svojim ličnim ljudima i da vam je minimalno potrebno 10 ljudi, to je maksimalno za maksimalni
učinak i procenat, jer vi od svakog ličnog saradnika, od recimo 10 saradnika, imaćete 2 vrste zarade od njihove zarade. To nikada niko nije nudio. Uvek smo imali zaradu od prometa i od vodova. Ima i ovde. Ali zapamtite da od svakog saradnika što pomognete da što više zarađuje, zarađujete vi više. Bonus koji je 20% zarade od nečije zarade, pa ko je to nudio? I 15% od svakog sledećeg ličnog člana i takođe do 5. dubine. Ali neću sada da vas time zamaram. Sutra veče u 8:30 imat ćemo Zoom edukaciju vezano za korišćenje kancelarije, takođe i način isplate i bonuse. Ovaj matriks bonus i isplata je jedan od načina koji se razlikuje od svih ostalih sistema, jer vam zaista treba tako malo ljudi da biste zarađivali od 8.000 ljudi. Potrebna je samo duplikacija. Šta je duplikacija? Da svakog meseca imate minimum 2 učlanjenja i da pomognete da to 2 ljudi pomognu još na 2 ljudi. Verujte da novac dolazi sa svih strana jer ćete zarađivati od ljude koji niste vi upisali. Takav je sistem napravljen. Pa kažu odakle te osobe. Pa neko je upisao dozgo jer nema gde. Jer svako kada se upiše ispod njega se postave 2 prazna mesta. Ovo su bonusi za mesečni bonusi, samo car bonus za rangove koje postižu saradnici. Interesantna stvar da u nekim drugim sistemima svaki rang zahteva određen iznos grupnog prometa. Takođe zahteva i ovaj. Ali brzo dolazite do ovih liderskih pozicija i brzo sa manjim prometom zarađujete mnogo više. 30 godina sam u mrežnom marketingu, ovako nešto nisam doživjela. Znači, ovo su rang bonusi koji, kada prođete svaki rang, ukupno je $420.000 samo jedan bonus koji će vam doneti ovaj rang reward bonus. Onda svakog meseca, ako održavate svoj status ili rang, pogledajte koliko dobijete car bonusa. Ja sam Safir. $400 samo car bonus primam. Zašto? Da bi mogla da putujem i da idem svuda. To je moj novac. Ja ne moram nikome da se pravdam. Pored bonusa koji se dobija mesečno i na nedeljnom nivou i to je 100% isplata. To nema nigde. Kažete mi firmu u kojoj radite i u kojoj ste ovoliko plaćeni. Ono što je važno, da je ovo za ljude koji žele malo više od života, a svi mi i koji smo zadovoljni tražimo nešto više od života. Mrežni marketing nam upravo to pruža, ali na jedan najhumaniji i najlepši način. Pomognite drugima da biste pomogli sebi. Pa pomažemo prvo što znamo da ćemo ulepšati život svima. Pogledajte ovaj serum, Omnia, laminin, imunodigestiv, omega, to su čarobni preparati, svakodnevno dobijemo informacije koliko su doprinali nama. Pa šta mislite ovi ljudi, svi koji su na ovoj slici na brodu? Zašto su sretni? Zdravi su, normalni, opušteni i zadovoljni. Ovo je putovanje koje organizuje jednom godišnje kompanija, gde Viki Stojanto, evo ga ovde sa suprugom i sa ćerkom, želi da svima nama se zahvali što smo se trudili da njegove proizvode plasiramo na najbolji mogući način. Jer mi smo njegova najveći resurs, ne proizvod. Jer ne daje on pare nama,
mi dajemo novac njemu, je li tako? Jer mi donosimo promet i on to zna da ceni. U kojoj kompaniji ste radili i mogli ste da vi i vaši ljudi iz odeljenja ili iz firme pođu sa vama na kruzer? Kome ste pomogli da osvoji kruzer, on će biti sa vama, ali ćete vi lakše doći do kruzera. Zato se potrudite da odaberete nekoliko svojih prijatelja sa kojima ćete ostvariti svoje snove. Sve je u životu prodaje. Svaki dan mi smo kupci ili prodavci, je li tako? Samo koliko plati i koliko se naplati. Kako se dobijaju bodovi? Lako. Hoćete hoćete jednu kartu, dve karte ili hoćete dve karte i 900 eura? Pa ako nam se nudi mogućnost da do 1. marta osvojimo dve karte i 900, ja kada sam čula to, rekla sam šta trebam da uradim? Hoćeš li mi pomoći? Pitala sam sponzora koji mi je dao ovu informaciju. Prvo sam rekla hvala Bogu da smo dobili ovakve proizvode, da možemo svima pomoći. Prvo je meni bilo potrebno. I ja ovo koristim 2 godine. I koristit ću dok sam živa. A onda sam znala kome treba ovo. I nisam ih pitala da li oni hoće, nego probaj. I svi koji su probali dan danas koriste proizvode. Jer ih dobijaju gratis. Jer je takva mreža da ako zajedno prenosimo informaciju svima će biti dobro. Takođe, ništa bez druženja i bez fešte, je li tako? Jednom godišnje kompanija kaže, organizujemo godišnju konvenciju i ove godine smo u Salzburgu 12. i 13. oktobra i svako ko bude imao 500 boda osvojenih do 5. oktobra moći će, ili do 6. moći će da dobije povratno 150 eura nazad za konvenciju u Salzburgu. Molim vas, ovo nije samo za saradnike. Saradnici će dobiti povrat nazad, ali iskoristite taj novac pa povedite nekog prijatelja koji vam znači sa kojim želite da stvarate svoj biznis. Jer je ovo posao koji nam je dao sve alate. Prvo su nam dali proizvod koji se traži. Drugo, dali su nam sajt, dali su nam dobre cene, dali su nam pomoć. Na svim jezicima je naš sajt. Sve možete da saznate sutra na Zoom treningu u 8:30. Ovo je deo moje ekipe, 20 ljudi iz mog tima je bilo ove godine na kruzeru. Do 1. marta 2020. godine imate fore da osvojite. Gospođa Sunđica i njen suprug, 75-godišnji bračni par, evo ih vidite, već im je to drugo putovanje. Pored toga gospodin je prošle godine imao 37 zračenja zbog visokorizičnog kancera prostate, ali evo ga živ zdrav, TSA mu je 0,044, a bio je 28. Pa kako da ne budu sretni i zadovoljni? Šta vi mislite? Da li bi oni od penzije mogli da sebi priušte to i da budu zdravi? Šta mislite? Trude se da prenose informaciju i on i ona svojim prijateljima i tako su plaćeni. Zato Life Farm daje mnogo, mnogo više svima. Više od novca. Daje nam budućnost, daje nam prijatelje, daje nam srećne trenutke, što je najvažnije. Ovo je akcija koja traje i dalje. Idemo na Maltu, edukacija u oktobru mesecu nakon Salzburga za najuspešnije u ovom periodu. Imaćemo trodnevno putovanje i edukaciju kako bi u isto
vreme. Zoom kafe na linku 9 sati. Ako želite pridružiti, imamo i odgovore. Sljedeće smo sami, ali individualne Zoom možete računati na moju pomoć. Koja je razlika između lidera i sledbenika, jel? Lider vodi, a sledbenik sledi, jel tako? Uspešni ljudi uvek traže načina kako da pomognu drugome. Zato i ja rastem sa vama i prihvatila sam ovaj način prezentacije. Više volim jedan na jedan i više volim da vidim sa kim pričam i njegovo interesovanje, ali mislim da je tehnologija ipak omogućila da večeras budem u više u 16 domova širom naše lepe ex-Jugoslavije i dalje. Vidim da nas iz Nemačke i Švajcarske su nam se pridružili, ali podelite link sa vašim prijateljima, jer vam je Evropa prazna. Da li znate da još uvek nije otvorena ni Bugarska kako treba, nemaju lidere, ni Grčka, Italija, Austrija, Francuska, Španija, Engleska, jer toliko posla imamo sada svi, toliko se trudimo da sa svojim prijateljima pokrenemo posao, da smo zaboravili da nudimo dalje. Svako od nas ima negde nekog, ali sigurna sam da ćete ovu mogućnost iskoristiti sada jer je sada pravi moment. Kaže, šta je multilevel? Sistem razmene. Ali možemo da menjamo ono što imamo, jel? Ako imamo zadovoljstvo, ako imamo uspeh, to možemo da podelimo da bi nam se množilo. Znači, vi morate da se trudite svakog dana da budete što bolji, što informisaniji i imate naravno podršku sa moje strane, podršku od doktorice Nine. Doktor Saša je takođe napisao fenomenalnu knjigu koja nam je priručnik u vašoj kancelariji. Molim vas, ulazite i pogledajte šta sve ima na svim jezicima sveta i podelite to sa ljudima. Kaže, šta je MLM? U svakom slučaju važna je suština i razumevanje koncepta. Da shvatite da vi ne prodajete i da ovde niko ništa ne mora. Važno je samo da dobije pravu informaciju, a na ovakav način samo može dobiti pravo informacija. MLM je specifičan način reklamiranja robe i distribucije. Drugim rečima, proces vrednovanja robe. Jer mi dajemo vrednost stvarima, je li tako? Možda je ova narukvica naranđasta i plastična. Nije. Za mene je ona life art. Za mene ona znači titulu. Za mene ona znači da pripadam. Jel? To je ta vrednost. Znam da sam sa life armom sretna i zadovoljna. Kaže, pitanje koliko novca mogu zaraditi u MLM-u. Kaže, na to pitanje možete samo sebi da odgovorite. Ako zaista želite. Želim vam laku noć. Hvala još jednom na vašem vremenu. Hvala doktorici Nini na divnoj prezentaciji i vidimo se sutra na Zoom kafe. Molim vas, imam iznenađenje za vas i svi budite u 5 do 9 na Zoom kafe sa kaficom, naravno. Skuvanom, družimo se i pričamo o nekim lepim temama. A dotle želim vam pozitivnim mislima. Misli su struja u nama. Kako mislimo, tako nam se i ostvaruje. Baš tako, onda moramo da vodimo računa o čemu razmišljamo, je li tako? Tačno. Da nam se ne ostvari. Da. Uspeh će slediti samo onda ako budemo usredsređeni na rad i na proizvode. Pa ako nema toga, kaže, strah i uspeh ne idu zajedno. To su dva kraja štapa.
koji biramo mi, taj će nas voditi. Veliki pozdrav svima i hvala što su me slušali. Laku noć svima.